Hoćeš da probamo ovde da izvadimo pare u Societe General? Ajdemo zajedno da vidimo. On priča priču. Ovi još sede tu. Da. A ovi imaju one kape ko kopti, jel? Se vidiš, imaju one kape ko kopti u Egiptu, jel da? Ja ne znam da kopti, mislim kakve kopti imaju. A ona je tamo levo, da. Onda je to... Završi, a? Ajmo vam. Ona terasa gore je lepa, jel da? Da.